Via. Srbija među šljivama. Srbija među šljivama. Srbija među šljivama. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653760. Pozivni za Beograd 011. Poštovani gledalci i slušalci, dobar dan i dobrodošli na internet televiziju i radio 2M. Ja sam Aleksandar Mihajlović i dobrodošli i u emisiju Srbija među šljivama. Dobro je da je među šljivama. Kada bude ispod jedne šljive, kako je krenulo, onda nam predstoji da menjamo naziv emisije. Već u uvodnoj emisiji smo rekli da ćemo imati aktualne teme, zanimljive goste, goste koji imaju šta da kažu, čija se reč uvažava. Danas je u svetu jako puno turbulentnosti. Doduše, ako pogledamo unazad par desetina godina, možda i više, stalno je bilo turbulentno. Ipak, mislim da u ovom periodu se toliko toga istovremeno, paralelno događa, da jeste potrebno o svemu tome reći koju reč više. I danas imamo posebnog izuzetnog gosta, gosta koji ima šta da kaže i čija se reč sluša. Dakle, bez obzira na situaciju i kod nas i u svetu, na političke previranje i ostalo, on je pre svega profesionalac. Dakle, novinar, vojno-politički komentator, ratni izveštač, profesor i pre svega čovjek koji do svoje profesije, ne samo kao novinar politike trenutno, nego desetak novine i časopisa do sada, koji je jedini od svih novinara i u Jugoslaviji i Srbiji obišao maltene sve iole značajne vojske sveta, intervjuisao preko 50 ministara odbrane i načelnika generalnih štabova, koji je bio na atomskoj američkoj podmornici, na nosaču aviona, ja kažem, plutajućem aerodromu, i koji je letao i u F-14 i u MiG-29. Dakle, neko ko je sa puno iskustva iza sebe, koji je kao ratni izveštač u poslednjih 20 godina obišao maltene sva iole bitna žarišta, posebno ona u poslednje vreme, Siriju, Ukrajinu i tako dalje. Miroslav Lazanski, i ja mu želim dobrodošlicu uz želju ne da ovo bude na ovom radiju i televiziji prvi i poslednji put, nego samo prvi put, jer verujem da će u narednom periodu koji je pred nama biti toliko tih događanja i svega da ćemo imati o čemu da razgovaramo. A sigurno je da je on jedan od sagovornika koji je, ponavljam sa početka priče, uvek pre svega profesionalac i koji ni po koju cenu ne odstupa od onoga što mu profesionalna etika nalaže kao novinara, analitičara, istraživača. Dakle, još jednom dobrodošao i našim slušalcima i gledalcima je posebno drago da možemo da danas, kada se trenutno događa u svetu mnogo toga puno zanimljivog, ugostimo jednog takvog čoveka koji, kažem, ima šta da kaže. Pa, hvala na dobrodošlici, što kažu, bolje vas naš, ali nije bio potreban takav uvod, pusti sa to. Dobro, to je neophodno, ipak mi poštujemo naše goste i iako je Lazanski poznat svima, ne samo kod nas, nego i u svetu, iz poštovanja treba reći ono što je osnovno, da se ipak ljudi na neki način podsete. Mi smo pripremili niz pitanja, ali da krenemo, da ne bismo
zaboravili pitanja koje su nam već postavljena od strane gledalaca i slušalaca kada smo najavili emisiju. I evo da krenemo s jednim pitanjem koje je postavio Dragan iz Beograda. Kaže, vojni rok, da ili ne? Ja dodajem, kažu, nema para. Šta misli naš gost o tome? Da li trebamo da vratimo obavezno služenje vojnog roka ili ne? Ako da, zbog čega da, ako ne, zbog čega ne? Pa ja sam uvek smatrao da vojni rok je nešto što je u tradiciji srpskog naroda. Srpski narod ima jednu kulturu služenja vojnog roka. Ne smatram ja da je to ono, ne možete da se oženite ako niste služili vojsku. To je naravno nekad kao fora glasilo, ali opasnost od potpune profesionalizacije oružanih snaga leži u nekoliko pravaca. To je prvo, ako vi sistem odbrane bazirate samo na čistim profesionalcima, onda dolazite u situaciju da vam deo društva kaže, ma nas se to ne tiče, imamo profesionalce, nek se oni time bave. Pa čak i u slučaju neke ratne opasnosti ili recimo neke elementarne nepogode, katastrofe, zemljotresa, poplava, onda će on deo društva da kaže, pa imamo profesionalce, neka oni to obavlja. A s obzirom da broj profesionalaca kod nas nije adekvatan onome što bi trebalo, mi se nalazimo u situaciji da jednostavno nama fali broj vojnika. Te priče da je bolje imati profesionalnu armiju moguće samo u nekim segmentima oružanih snaga koji su visoko tehnički i tehnološki, ali tu su profesionalci onako zastupljeni čak i u bivšoj JNA. Dakle, u bivšoj JNA ste imali profesionalce, čiste profesionalce u nekim delovima, u nekim, ajde da kažemo, vidovima oružanih snaga, kao što je recimo avijacija, imali ste pilote, mehaničare i nešto malo vojnika. Ali mi smo danas u situaciji da niti imamo vrhunsko naoružanje, niti imamo baš odgovarajući broj vojnika. Dakle, da bi jedna vojska bila dobra, ona ne može biti jeftina. Svaka odbrana je skupa. Postoji samo dobra i loša odbrana. Nema jeftine odbrane. Znači, ako hoćete da imate odgovarajuću odbranu, onda morate imati ili odgovarajući broj vojnika ili vrhunsku tehniku. Najbolje je jedno i drugo. Pošto mi nemamo vrhunsku vojnu tehniku, a sad nemamo ni odgovarajući broj vojnika, znači stalno malo, pa vidite da se proširuje, odnosno produžava vreme dobrovoljnog služenja vojnog roka od 3 na 6 meseci, što je prva potvrda da nam fali broj vojnika, pa onda imate novi konkurs za nove vojnike, 500 profesionalaca. Mi dolazimo u situaciju da nam na aerodromu travu kose poručnici, da u ministarstvima usisavaju kancelarije kapetani, a da nam na stražu idu vodnici, odnosno zastavnici sa preko 50 godina života. To je očito cena onoga što smo uradili, a to je ulazak u potpuno profesionalnu vojsku, odnosno prelazak, gde smo grlom u jagode uleteli taj eksperiment, a bez ikakvih prethodnih iskustava. Profesionalna vojska je nešto što sebi mogu da dozvole samo jako bogate države. Vi danas imate situaciju da Nemci razmišljaju ponovo o vraćanju kombinovanog sistema služenja vojnog roka, da Austrijanci nikad nisu ni suspendovali redovno služenje vojnog roka, kao ni Švajcarci, da zemlje NATO, kao što su Turska i Grčka, imaju redovno služenje vojnog roka, da Šveđani vraćaju redovno služenje vojnog roka, da ga i Rusi imaju i tako dalje. Prema tome, naravno, mnogi će reći, profesionalni vojnici su dobri time što se, recimo, štedi prilikom njihove obuke, ne morate svakih 7 meseci ili svakih godinu dana obučavati na istom tipu oružja novu generaciju vojnika, ali ja kažem, a šta ćemo sa ratnom armijom, šta ćemo sa rezervnom armijom, ko će to da obučava? Mi smo sad imali prošle godine neko pozivanje rezervista na vežbe i znate šta su oni vežbali? Sklapanje i sastavljanje kalašnjikova, gađanje na takozvanom rednom broju 1 i bacanje ručne bombe. Pa je li to obuka rezervne armije u 21. veku? Nije sigurno. Pa mislim, to je smešno. Nekad se to radilo i pre 70 godina. Znači i 46. 47. godine rezervna jugoslovenska armija imala sklapanje, rasklapanje puške, gađanje i bacanje ručne bombe. E mi sad u 2017. godini imamo takvu vrstu vežbi i takvu vrstu pozivanja rezervista na takve vežbe. Što se nekad radilo na predvodničkoj obuci u srednjoj školi. Da, to je jedno. Drugo, kažem,
Mi nemamo, znate koliko, vi ste profesionalni oficir bili, rezervna, ratna armija bivše Jugoslavije brojala 2 miliona vojnika. 2 miliona. Mi sad imamo... Mirnodopska 380.000. Da, a mi sad imamo neku vrstu projekcije ratne armije 70.000 vojnika. Jer tih 70.000 vojnika... Da li je neko tada razmišljao da napadne na Jugoslaviju? Da, ali da li je neko sad razmišljao da li je tih 70.000 vojnika obučeno? Drugo, mi imamo jako loš odnos između borbenog i neborbenog dela armije. Nama skoro, ako je 33.000 ljudi u sistemu odbrane, a pod oružjem možda 10.000. Znači 23.000 ljudi otpada, konobari, skladištari, kelneri, čistačice, PR-ovi. Mi imamo, ne znam koliko tih devojaka, žena radi samo u PR službi Ministarstva odbrane. Pa su ko manekenke tamo šetaju, kad vi to vidite. Sve su obučene u kostime, ala da su stjuardese Air France-a. I sve glume neke tamo PR-ove, svi šetaju, mislim, to je mila majko, ja to nisam vidio ni u Pentagonu, da Pentagon nema toliko PR-ova koliko mi imamo. A možda će da nas apsorbuje. A drugo, znači, jako puno ima, kažem, tog administrativnog osoblja. To je recimo jedan problem. Drugi problem što recimo zaista na ovom nivou tehnike, tehnologije koju mi imamo, vi možete vojnika da obučite za 5-6 meseci kao što je u bivšoj JNA bilo sasvim solidno. Dakle, ja mislim da bi trebalo vratiti redovno služenje vojnog roka i zbog rezervne i zbog ratne armije i zbog nekog vrsta, ajde kažemo, potrebe da armija ima stalnu jednu psihološku vezu sa narodom, da se ne bi profesionalna vojska potpuno odvojila od naroda i pretvorila se neku vrstu pretorijanske garde. To su sve momenti. Treće, svaka armija je istovremeno i škola za mnoge zanate. Znate koliko je šofera, mehaničara, bagerista, bolničara osposobljeno u bivšoj JNA. I to je neko vam da, telegrafista, teleprinterista, kompjuteraša, sve to možete na neki način kao zanat da prođete. Znači, možemo zaključiti da treba aktivirati. A drugo, ja opet da kažem, ne možete, mi imamo sad vojnike po ugovoru koji zarađuje 32 do 34 hiljade dinara mesečno. Pa ko je taj ko je motivisan da radi takav posao vojnika profesionalca, a kažu da je profesionalac, za 34.000 dinara. I sad imate zastavnika koji ima 42, 45. A u našim bivšim republikama isti ti vojnici imaju 700 do 1000, 1100 evra. A drugo, ako imate vojnike na služenju vojnog roka, vi ne morate ništa da ih platite. Osim ono što se dobija da kupi, ne znam, pastu za zube, četkicu za zube i pastu za cipele. Malo sposobljavaš rad. Znači, a drugo, pogledajte koliko vas mesečno košta 4 vojnika na straži, a koliko košta 4 zastavnika na straži. Zastavnik ispod 44.000 dinara nije. Znači, koliko ćete to platiti? A druga, gde su to psihofizički napori, kapaciteti? Ja imam za vreme služenja mog vojnog roka u bivšoj JNA 12 meseci sam služio u Bitolju, 41. pešadijska divizija, ja imam negdje skoro 15 dana straže u raznim periodima. I to je obično straža trajala od 2 do 4 dana. Znam četvrtog dana kako sam se osjećao, a bio sam mlad. Skoro da sam spavao stojeći. A zamislite, vi sad poterate zastavnika na stražu gde on mora 2 sata stražari, 2 sata je požarni, pa 2 sata spava, pa opet 2 sata stražari. I tako 4 dana. Pa to će drugi dan čovjek od 50 godina će da zaspe. Znači, to niko ne vodi računa. I nije ni čudo što se onda desi da vam pokradu skladište. Ma kažu, stari ljudi manje spavaju. Ma dobro, pustite sa to. Onda nestane oružje iz skladišta, onda se čudimo kako je nestalo oružje iz skladišta. Pa ukrašće i tank. Sa takvom stražom neko će da ukrade i avion i tank. Ma nemamo tank. Dakle, imamo puno razloga da za naš sistem odbrane, za nešto što je, kažem, tradicionalno u srpskoj vojnoj kulturi se ide na ponovo uvođenje redovnog vojnog roka, konačno. Sve ankete javnosti, pogotovo među mladim ljudima, pokazuju da je to vrlo popularno i da je 70% ispitanika za vraćanje redovnog vojnog roka. Da li bi to koštalo? Kažu da, ali nemamo deda, oni spavaju, treba osposobiti te kasarne. Pa osposobite, gospodo. Nema para. Kako nema para? Imamo tajkune. Koliko hoćete tajkuna u Srbiji? Pa postrojite tajkune, pa kažete Pero Periću, 10 miliona evra za vojsku. Ne znam, Marko Markoviću, 5 miliona evra. Kao što je Putin postrojio svoje tajkune i rekao,
ima da ovaj da toliko, ovaj da toliko i to je to. Potpuno pravilno. I drugo, ovo opravdanje nema para je jako pogrešno razmišljenje, jer danas ako se pogleda po svetu, te moćne armije, da li imamo jednu državu u svetu koja ima moćnu armiju, da nema moćnu ekonomiju? I da li uopšte može biti država sa moćnom ekonomijom ako nema vojske? Pa vojska same, ne mora, da, vojna kažem, proizvodnja... Ne mora uvijek da ide jaka ekonomija uz jaku vojsku. Grčka vam je najbolji primjer za to. Grčka ima ekonomiju koja je u kolapsima stalno, a ima uvijek jako dobru vojsku. I vrlo plaćenu vojsku, vojsku koja je tehnološki, tehnički za nas u ovom času svemirska kategorija. Da li njena vojska sama proizvodi za sebe dosta toga, ali ona nije prekidala kao mi. Nama je sad teško da pokrenemo bolje. Mi imamo isto jaku vojnu industriju. Imamo, isto. Pitanje sad, imaćemo pitanje. Pitanje je koliko još ona u mogućnostima da preuzme sve te obaveze koje sad ovih dana nam se najavlja oko remonta i tako. Mi u Srbiji imamo jako puno bogataša. Imamo. E, država treba tim bogatašima da kaže, slažimo sad se, gospodo, odrešite kesu, pa ne da država kupuje migove, nego ja, recimo, ja bi postrojio 10 vrhunskih tajkuna, pa bi rekao, toliko i toliko ima da daš za oružane snage. Nećeš, gospodine, izvoli napolje. Evo jedno pitanje, nastavak upravo kao, poklopilo se s ovim što smo govorili, Jovan iz Beograda pita, kaže, namenska industrija, da li u funkciji i koliko isto još uvijek nije uništeno, a posebno s aspekta da se najavljuje da će da se preuzmu remonti raznoraznih, te helikoptera, te ne znam, nekih drugih naoružanja većeg kalibra, koliko smo mi to spremni da zaživimo? Namenska ili vojna industrija Srbije je najjača od vojnih industrija svih država bivše Jugoslavije. Dakle, mi smo sačuvali, jeste nešto, dosta, ne nešto, dosta toga je uništeno u agresiji NATO-a 99. godine, ali i dosta toga osposobljeno. Evo, recimo, fabrika Sloboda u Čačku, ona je sad obnovila, mislim, neku halu 10.000 kvadratnih metara, ogromnu halu koja je bila srušena u NATO bombardovanju i ona odlično radi. I oni stvarno, mislim, kapaciteti, recimo, fabrike Prvi Partizan iz Užica, oni godišnje proizvedu 370 miliona metaka. Oni snabdevaju zemlje NATO-a metkom 5,56 milimetara kalibra, snabdevaju sve bivše Jugoslovenske republike, najkvalitetnija fabrika municije u ovom delu jugoistočne Evrope, to je Prvi Partizan. Znači, naša vojna industrija se zaista, mi godišnje imamo, recimo, negde oko, ja mislim za ovu prošlu godinu je bilo negde vojnog izvoza 400 miliona dolara. Dakle, mi izvozimo i samohodne haubice Nora B-52, izvozimo municiju, izvozimo raketne bacače, izvozimo minobacače i tako dalje. Jako dobro ide taj izvoz i to je možda u ovom času i najpropulzivniji. Na nekada smo zaštitne opreme bili lideri svetske. Da. Ja mislim da smo... Zašto ABHO, zašto? Lideri u svetu smo bili. ABHO, odnosno da je sad vojna industrija Srbije najpropulzivnija grana srpske ekonomije. Ali ono što je dobro u svemu tome jeste da ne samo velike državne firme izvoze, tipa Prvi Partizan, Sloboda, Krušik, Jugoimport i tako dalje. Recimo, Jugoimport je u fantastičnoj ekspanziji. Oni su sad proizveli, znači, Lazar 3, otišla su na sajam u Abu Dhabi, dva Lazara, tri, jedan sa dupsom, stanica 12-7 daljinsko upravljenja, mitralje 12-7, a drugi Lazar 3 je sa kupolom koji smo kupili od Rusa, sa topom automatskim 30 mm, višice, zatim bacačem granata ABG i sa mitraljezom 7-62. To je sve na jednoj kupoli i taj isto Lazar je otišao tamo, otišla je Nora B-52 i evo ekskluziva, otišlo je novo vozilo, koje će biti prvi put tamo predstavljeno, koje će predstaviti premijer gospodin Vučić. Znači, kao ono kad predstavljate novi Ferrari, tako će se otkriti to vozilo. Ono se zove Miloš i njega je napravila fabrika u Velikoj Plani, fabrika Jugoimport SDP. Dakle, 4x4 vozilo, oklopljeno, drži nivo pogodaka 7-9 pancirno zrno, pancirna stakla, ima gore dups 12-7 mitraljez, daljinski upravljan, i može da se ugradi i raketni sistem Kornet. Dakle, to je mnogo bolje od, recimo, šta bi tu moglo da liči, recimo, ruski automobil oklopni Tigar ili američki Hammer, ali Hammer je već puno lošiji od ovoga. Dakle, napravili smo jedan sjajan džip koji ima
vozača, suvozača, komandira, pomoćnika komandira za dup stanicu i četiri vojnika iza. Sa mogućnošću otvaranja vatre u pokretu jer imaju puškarnice. Ima zadnja rampa i vrata. Sjajno vozilo, ja sam ga video. Izgleda super, znači to je vozilo koje će premijeru imati 19. ili 20. februara u Abu Dhabiju na velikoj izložbi IDEX. Ono što je u svemu tome važno jeste što se u taj proces proizvodnje obnove vojne tehnike u Srbiji uključuju privatna preduzeća. Tako da recimo preduzeće koje se zove Srbo Auto iz Ostružnice kraj Beograda, koje vode braća Tomić, tri brata Tomića, jedno privatno preduzeće, 180 zaposlenih, ono od kamiona koji se nalaze i oklopnih vozila koje se nalaze na onom velikom polju umrle tehnike, kraj Smederevske Palanke, oni dobiju takav kamion ili Tamić ili FAP i oni ga tako obnove da vi imate novo vozilo koje bi platili da kupujete novo u toj kategoriji 200 do 300 hiljada evra, a oni ga za 15 do 20 hiljada evra obnove. I donji trap, i kardani, i točkovi, i nove gume, apsolutno sve, motor, sve obnove, tako da vojska zapravo sad mora sve ono što je bivša vlast bacila kao staro železo, nešto što je istopljeno, nešto izrezano, a nešto ostavljeno na livanjama. Tu ima negde skoro 280 oklopnih točkaša vozila raznih tipova. To se sad sve polako izvlači. Recimo i Srbo Auto iz Ostružnice, kažem, fenomenalno to obnavlja. Ja sam gledao kako stigne to vozilo, da vi to vidite, to je plač majke Božije, tuga, na šta liči to vozilo, a kako izlazi iz kruga firme Srbo Auto, naprosto ste zadivljeni. To pokazuje da smo inovativni, znači, inventivni, kreativni. Mala preduzeća. Da imamo mala potencijal. I srednja, da, preduzeća. Recimo Srbo Auto je napravio onaj Terminator. Znači oni izvršuju integraciju, oni rade odličnu hidrauliku. Oni rade hidrauliku i za helikoptere, hidrauliku za tank, hidrauliku za noru. Oni su integrator ovog protivavionskog topa 40 mm Bofors na šasiji FAP-a, plus rakete vazduh-vazduh koje smo prilagodili lansiranju zemlja-vazduh. I to je bilo prikazano u Novom Sadu. Dakle, tu je naglasak na tom privatnom sektoru koji može adekvatno da se uključi u vojnu industriju. I dovoljno za naše potrebe, da. I za ove uslove fenomenalno. Ali da. Bila je na vežba, da li prošle, pretprošle godine, na reci, uz učešće nekih naših novih patrolnih čamaca i brodova, i pratio sam tu vežbu. I sad nije to za ovakvu priču, ali tek možda posle možemo da razgovaramo. Primetio sam jednu strahovito krupnu grešku. A to je? Pa kažem, možemo posle, ne bi sada to obelodanjivao, ali strahovito velika greška. I nije mi jasno da to niko nije primetio, možda je, ali opet nije bilo javnosti. Je li na vrlo. Nekom borbenom brodu ili šta? Da, da, strahovito. Na kojem brodu? Pa ovaj koji učestvao na vežbi. Pa zavisi, nekoliko ih je učestvalo. Pa, mislite, ovaj novi čamac borbeni? Novi čamac. Ovaj što je kamuflažno, onako digitalna šara. Da. Koji nema komandni most, nego je potpuno otvoren. Jeste. Tu su strakovite na velike greške. Mislite da... Posle ćemo. Pretpostavljam da je previše nakrcan na oružanje. Ne. Ne. Sada će nešto drugo biti. Idemo dalje sa pitanjima. Milan iz Zapatina pita status vojnih penzionera. Da li on pokazuje odnos do vojske ukupno? Ha, znate šta... Jer evo, svjedoci smo da je bilo jako puno tih protesta, da se ta pitanja ne rešavaju, naprotiv, kontra se rešavaju, suprotno se rešavaju, javno se obmanjuje da su rešena, nisu rešena. Čak imamo činjenje krivičnih dela u samom PIO fondu u rešavanju te problematike, ali to neko toleriše. Gledajte, činjenica jeste da je do 2012. godine, ne znam koliko je država dugovala penzija vojnim penzionerima, onda su ljudi to tužili. Pa su svi dobili to spor, ali vlast tadašnja rekla sudovima da mogu da presude, ali da ne mogu da idu na izvršenje, jer para nije bilo. Znači, iz fondova PIO su pokradene bile pare. Gde su završile, to niko živ ne zna. E sad, mislim da je Ministarstvo odbrane sklopilo neki sporazum sa penzionerima, da se ide na neku vrstu poravnjanja i da su neki nešto dobri. Neki su prihvatili taj sporazum, neki nisu. Ja ne znam tu tematiku, odmah da vam kažem, nisam baš to proučavao. Ma nije ni 10% prihvatio. A neki su dobili, neki su se dogovorili. Ali hoću da vam kažem, Srbi se sete Boga i vojske samo kad zagusti.
Bog tako visoko, a regularno PIO znači, fond pljačka vojne penzionere oko 50%, regularno, 50%, ne 11,06, ne 20% za beneficirani staž. Ajmo se vratiti u prošlost. Nije bilo ti problema. Ne. Država je vodila računa. Jesu Vojvoda Mišić i Stepanović umrli u siromaštvu ili nisu? Jesu. Pa? I Tesla. I? Pa dobro, Tesla nije bio vojnik. Ajmo, znači, slavne srpske Vojvode. Kako je živjela Milunka Savić? A ko je dao Milunki Savić stan? Socijalistička Republika Srbija. Ne, to je bila diktatura. Sad je demokratija. Dobro. Demokratski živiš ispod mosta, slobodno. Pošto nismo htjeli. Čuškaš se sa pacovima. Pa nismo htjeli socijalizam, sad imamo kapitalizam. Kapitalizam. Pa sad, gospodo, penzioneri, vidite. Jeste glasali za to? Jeste. Pa nismo baš. Pa sad ste dobili. Sad ste dobili to. Rešit ćemo. Ilić iz Novog Sada pita, nadovezujemo se na ova pitanja koja su bila, protest sindikata vojske i policije u subotu od 12 ispred vlade i najavljeni kontramiting. Ko su sada ti kontramitingaši i... Da vam kažem, ja tu oblast nisam proučao, odmah da vam kažem. Ja znam da postoje problemi u vojsci i ja sve što se tiče tih problema ja sam uvijek javno govorio. Ali da idem sad u pojedinosti tu, niti znam ko vodi, ni šta, ni kako. Tako da se ne bi u tu oblast upušao. Morao bi da imam puno informacija s jedne i s druge strane da bi mogao da zauzmem ovakav ili onakav stav. Dobro, mi smo malo pre već nešto rekli kako je težak položaj, kako su opterećeni, ko dežura, ko daje stražu, ko kosi, ko usisava. Neke probleme smo izneli. Ima činjenica jeste da vojska sad ipak kupuje, dobija novo naoružanje. I to je nešto. A do pre toga nije dobila ništa. Evo to pitanje upravo. Mile Pilot iz Beograda pita, oružje iz Rusije i Belorusije, avioni, raketni sistemi, tenkovi i tako dalje, ali posebno, ko će da vodi te avione ako ih je više od pilota? A za pilota treba najmanje par godina da bi letao na MIG-u. Pa dobro, imamo sad pilote za MIG-21, dovoljno pilote. Imamo pilote za MIG-29, ne možda dovoljno za 18 komada. Ako za 18 aviona MiG-29 treba barem 2 pilota, to je 36 pilota. Treba nekoliko godina da se do njih dođe. Pa dobro, 2 godine, ali mi nećemo... Ali leta na tim avionima. Da, ali mi nećemo dobiti, tih svih 18 odmah. Znači, ako 6 stigne sad u aprilu i bit će remontovani do kraja godine, sa ova 4, znači možda tek u proleće iduće godine ćemo imati 10. 10 u operativnoj funkciji. A ovih 8 što treba dođe iz Belorusije. Evo sad smo spomenuli avion. U javnosti ima komentara, pre svega od onih koji ne razumiju šta to znači, kaže dobijamo stare, ne znam, po 20-30 godina avioni i tenkove, da li to uopšte se tako gleda što se tiče aviona? Ja ne bi sa laicima diskutovao. Američka avijacija još koristi avione F-16 koji su stari 35 godina. Ma ne shvataju da nije u pitanju koliko je star trup, to nisu čelik od juga koji trune, nego oprema i servisiranje, resursi, da li su produženi ili ne. Ne možete vi to laicima objasniti, jer oni odmah to idu, gledaju iz jednog političkog stava i tako dalje. Znači, uzmite avione koji lete u američkom, mornaričkom vazduhoplovstvu, pa ćete vidjeti da su stari. Uzmite u osnovu B-52 bombarder, strateški, američki, u sastavu Air Force-a, koji je radio u Vijetnamu još, za vreme Vijetnamskog, 74. pa i dalje leti. Samo je modernizovan. Znači, platforma kao platforma. A to su specijalne legure, to nisu... Absolutno, znači, B-52 i dalje je aktivan bombarder u sastavu američkog vazduhoplovstva, a učestvovao aktivno u Vijetnamskom ratu. Tako je. A rat vijetnamski završio kad? 75. 1. maja 75. Pa šta bi sad NATO rekli? Avion iz 74. i 75. godine leti i dalje. A što se kod nas upotrebljava u javnosti, uglavnom, kaže eskadrila 16, eskadrila je 12. Mi smo imali u praksi 16 aviona. Pa 16 je bilo u praksi. Ali zašto? Tu su dva razloga bila što smo imali 16. Jedan je objektivni, a jedan je, ja kažem, politikanski. Prvo objektivni je sljedeći. I to je i strateški. Ako si u ratu i imaš neke gubitke, uvek imaš dopunu da ti je eskadrila kompletna, jer ona ima svoje specijalne zadatke. Drugo, mi nismo ni bili sigurni koliko će dozleti, koliko ne, koliko imamo akumulator ili ne, i onda, ajde, bar ćemo da obezbedimo da imamo eskadrilu koja ima svoje zadatke. Ali onaj drugi demagoški je, ako imaš eskadrilu od 12,
a imaš više aviona, trebaš novu eskadrilu da praviš, treba da imaš novu komandu, da bi bilo manje formacijskih mesta, činova i tako dalje, onda oni sada kao što u vrtiću, u školi, umjesto 20-oro dece, imaš i po 40-oro, da ne bi zaposlio još jednog, dva profesora. Ali ima tu isto jedno, znači, suviše atomiziranje vazduhoplovnih sastava isto nije dobro. Recimo, najosnovnija letačka jedinica kod Amerikanaca je wing. A wing je jači od eskadrile, on je jači od 16 ili 12. Znači, sad nazvali mi to ovako ili onako, ja znam da je eskadrila koja je došla, koja je bila sa, popunjena sa migovim 29, 88. godine, brojala 16 migova 29, znači bilo je 14 jednoseda i 2 dvoseda. E sad, da li može biti eskadrile i od 12? Ali ja mislim da se ide na to da u takvoj eskadrili vi nikad nemate sve avione u potpunoj tehničkoj ispravnosti. Ajde sad jedno pitanje da izletimo iz planiranih pitanja, kad već govorimo o avionima, u vreme bombardovanja 99. godine, i mi smo davali informacije da smo oštetili, oborili brdo neprijateljskih aviona. Međutim, iz avijana su nam javljali, kažu Srbi lažu, RTS laže, daj da srušimo RTS, da pobijemo tamo novinare koji lažu, jer oni su bili svjedoci da stvarno ako izletelo 50, vratilo se 50. U čemu je caka? Da li to Miroslav zna? Ja nikad za vreme rata, 99. nisam rekao da smo mi oborili ni 10, ni 20, ni 30. Dakle, iz mog pera u politici, odnosno tad u Novostima sam bio, jer sam 95. otišao iz lista politika, što se nisam slagao da mi cenzurišu tekstove. Znači, ja nikad nisam napisao da smo mi oborili ni 10, ni 15, to su pisali i govorili neki drugi novi. Ja sam ono tvrdio da smo oborili jedan F-117 i jedan F-16. To je to, što je dokazano. Da li smo oštetili, verovatno smo oštetili još, ne, mnogo više, još dva, uništeno. Dva. Evo, koje, u čemu je bila caka? Dva F-17 smo još oštetili, za B-2 bombarder se ne zna, nema ga na flotnoj listi. Kod Amerikanaca, jedan A-10 je pao na Skopsku Crnu Goru, jedan je oštećen motor i to od sina, upravo pilot američki, sin od ovoga, kako se zvao ovaj komandant, avijacije američke u tom ratu, sad nije važno, general, njegov sin je pogođen iznad Kosova. A što se tiče bombardovanja televizije, tu famu treba jednom konačno razrešiti. Nije bombardovana zgrada RTS-a zato što su zapadnjaci smatrali da preko nje srpsko tadašnje rukovodstvo širi propagandu, laži itd. To nije razlog. Nije njima bilo stalo, zapadnim službama, armijama, predsjednicima, ne znam kome. Nije im bilo stalo do to šta srpska javnost misli o tom ratu ili da li srpska javnost i građani Srbije podržavaju Slobodana Miloševića. Njima je bio cilj da zaustave opadanje podrške tom ratu, toj agresiji u zapadnim zemljama, u zapadnoj javnosti. A kako su to mogli da urade? Mi tad, za vreme rata, 99. nismo imali zvaničnu cenzuru, ali su svi strani dopisnici televizijski iz Beograda bili prisiljeni da svoje priloge emituju samo iz jedne sobe, master sobe u Takovskoj 10, u zgradi televizije. Jer nismo dozvolili da svak emituje odakle hoće. Jer to je na neki način onda kontrolišete u ratnoj situaciji šta ko šalje. To svaka zemlja radi u ratu. Dakle, strani dopisnici su bili kanalisani da sve svoje izveštaje, kad su u pitanju televizijske snimke, šalju iz ili Abredarova i Takovska, iz te zgrade televizije RTS-a, iz te sobe koja se zove master. Zapadnim propagandnim liderima, tipa Jamie Shea, Philip Knightley i ostali, je bilo stalo da ti prizori naroda koji sedi po kafanama, kafićima, peva i igra na mostovima, ne dospeju u zapadnu javnost. Jer bi se vidjelo da građani Srbije nisu moralno klonuli i nisu duhom klonuli. I onda je tu zapravo, onda se događa do dileme u zapadnim medijima. Pa već su imali pobunu. Čemu taj piloti rad? Su im otkazivali poslušnosti. Zašto to taj rad? I zato su oni nastojali da sve te prizore, snimke, gde ljudi, Beograđani, sede po kafanama, sede u kafićima, igraju peve na mostovima, da te snimke ne dođu u zapadne TV stanice i da se to ne emituje. Pa su nas skinuli sa satelita, ne zaboravite da su nas protivzakonito skinuli program RTS-a satelita, a onda su gađali tu prostoriju. Prvi put kad je B-2 bombarder poletio da gađa, imali su podatak da je u zgradi RTS-a nekoliko zapadnih novinara i bombarder je opozvan, vratio se natrag u Ameriku. Drugi put su svi zapadni novinari u Beogradu znali
da ide se na gađanje RTS-a i niko od zapadnih kolega nije okrenuo nikoga u RTS-u da mu kaže, ej, ove noći bit će gađena zgrada RTS-a, izađite kolege napolje. Evo to vam je... To je poštenje, ljudsko poštenje. To je kolegijalna... Znači, pre nešto... Zato je gađena RTS, ne zbog naše propagande. Ma jasno, nego pa oni zato su imali da oni ne otkazivanje budu... poslušnosti pilota masovno i onda oni najave kao... Nije baš masovno. Nije masovno otkazivanje. Ja baš nemam podatak da je bilo ja masovno. Ja imam, znači masovno ili uzlete, pošto su plaćeni bili 15.000 dolara dnevnica, onda uzlete i tovari skrcaju u Jadransko more, bilo gde, samo da ne dođu tamo gde je opasno. A kako su varali sa avijanom? Oboreno je recimo 2-3 aviona, uzletalo 50, sleti opet 50, ali kako? Usput iz Tuzle, Sarajeva, Zagreba uzleti toliko aviona koliko oboreno i opet dobro, dođe tamo 50. Dobro, pukovnić, ako smo oborili te, pa gde su ostaci? Pa gde su, gde je 19 helikoptera Apache? Od 20. Pa gde su ti? A gde su? A de, ja pitam isto gde su. Pa gde su sa Tuzlanskog aerodroma avioni? Gde su? Pa ne, ne, ali ja pitam, ako smo mi oborili to nad nebom Srbije, na nebu Srbije, nad teritorijom Srbije, ako smo oborili. Nisu svi padali tu. Padali su u Makedoniju, Bosni i Hercegovini, pa ja odem u Crnu Goru posle tog rata i pitam admirala Samardžića, tadašnjeg načelnika, odnosno tad je bio, on je bio u mornarici, i pitam kako je delovala ratna mornarica Savezne Republike Jugoslavije u toj agresiji, kaže odlično. Šta ste oborili? Kaže dva aviona. Pa gde su pali? Kaže jedan je pao u Jadransko more, dobro, a gde je drugi? U Skadarsko jezero. Jeste, i to je pilot žena bila. Ne, dobro. Ja sam bio tamo, bio sam na granici s Albanijom. Ma dobro. Znači, pilot žena je bila koja je oborila. Ma dobro, ali kako nikog nismo ulovili, majke? Ulovili smo. Pa gde su? I ležala i lečila se u kliničkom centru u Podgorici i lično je sadašnji predsednik, odnosno premijer, se vratio. Šort se zvao onaj komandant. Vratio je direktno, provozao je kroz Budvu 200 na sat da ne vidi predoje kod Debelog Brijega. Ko? Milo Đukanović. On vozio lično tu? Ne, on. Vozili su, on je to obezbedio, on je to naredio. On je regulisan. Ne, nemam taj podatak. Nemam taj podatak. A šta je sa Apačima i helikopterima? Dva su pala u Albaniji. Dva su pala. Od 20 je 19 uništeno na heliodromu. Gde, na kom heliodromu? U Albaniji. Pa kako to niko neće da kaže? Pa neće, zato što je to bila tuđa teritorija. Pa nema to veze. A koliko je na Tuzlanskom aerodromu uništeno avion? Pa to nema veze. Albanija, pa priča. Albanija je bila u ratu protiv Jugoslavije, Savezne Republike. Jer pa je dala svoj vazdušni prostor. Pa tada je politička situacija bila tako da se to nobilo danje. A što sad niko ne... 19, i to a što sad niko od pilota informaciju neka? Su davali obaveštenu Albanci iz Albanije. Dobro, ajde Pukovnić ovako. A što sad niko od naših pilota se ne pohvali da je to izvršio? Pohvalili su se. Koje su pohvalili? Pa, ovi koji su bili u onoj akrobatskoj grupi, oni su to uradili. I? Kad je uništena eskadrila na Podgoričkom aerodromu, da. Tacu sa orlovima napravili ršun tamo. I svi čute o tome? Čutili su jedno vreme, nisu veće to čutili. A ja nigde nisam vidio ni u jednoj knjizi. Pa nije to toliko medijski popularisano, ali jesu. A zašto nije ako si uradio jedno časno delo, zašto se o tome ne priča? Drugo, zašto je bila onolika pompa sa vraćanjem ona dva pilota Miraža Francuska, da je kompletno državno rukovodstvo i jedno i drugo i vojno, dva pilota date zbog čega? A to je drugo, to je Republika Srpska, to je BH, to da, je 95. Da, ali zašto i naše rukovodstvo učestvalo u tome? Ba, zato što je... Zašto toliki značaj tome pridodati? Ba, zato što je to trebalo zbog ratifikacije Dejtona. Jer to je vraćeno 15 dana pre nego što je Dejtonski sporazum ma, u Parizu... Ma, to je doprinulo da se zaustavi rat u Bosni što su vraćeni, ali je pozdina druga. Oni su vraćeni... Pukom. Na kojim su Miražima oni leteli? Ma, 2000 Miraž i oni su vraćeni nakon što je rat stao. Ali znači, šta su imali ti Miraži? Oni su vraćeni posle Dejtona, a pre ratifikacije Dejtona u Parizu. 15 dana posle toga Širak je... Oni su jedno vreme bili tu... Nema veze to. Ti piloti nemaju veze s ovim ratom 99. Apsolutno. Ne 99, nego u Bosni. U drugoj 95. Pa ja znam zašto su vraćeni. Vraćeni su zato što je Francuska postigla sporazum da da humanitarnu pomoć Republici Srpskoj i što je general Mladić dobio garancije da neće biti isporučen. Oni su pripremali i onda su ga slagali. Beograd su pripremali frke i to je otkriveno kad su oborili. Do tada se to nije znalo. Šta? Znači pripremano je da Beograd plati ceh za sve što se događa. Kako da plati ceh? Pa tako. Pa ko će sad da... I tada je zaustavljeno kad su oboreni, kad se videlo šta nose, koji su miraže, kojim miražima pilotirali, tada je odlučeno
da se stavi i širak presvršeni čin, da se ne obelodani, da je priprema čak nuklearni napad u srce Evrope, da se zaustavi rat u Bosni. I rat u Bosni je zaustavljen. Kakav nuklearni napad? Ko će bacati atomsku bombu? Nemoći... Širak bi bacio. Ma kakav? Pod kilotonski. Ma širak je nas još postavljen. Me je pitao koga osam bombi je bracio. Ili osam proba imao. Mimo znanja NATO pakta. Ma on je još čak nas štedeo. Francuska je poštedila. A on je na kontu toga se čuvao mostove. Rušenje. Pa zato su se naši slikali toliko novosti. Znali su da neće biti rušeni. Niko nije znao. Mogli su Amerikanci i bez Francuza. Oni koji su organizovali. Mogli su da roknu po mostovima i bez Francuza. Idemo dalje. Sad jedno jako zanimljivo pitanje. Došao je Trump, pobudio je mnogo interesovanja, različite reakcije sa zapada, istoka, u samoj Americi. Šta Trump donosi novo i da li će biti išta strateški novo u okviru NATO pakta, Evropske unije i Srbije vezano za NATO pakt i Evropsku uniju? Prerano je o tome govoriti. Prerano. Mi još ne znamo. Vidit ćemo. Njegove izjave su jedno u predizbornoj kampanji, a vidit ćemo, obično američki predsjednici jedno izjavljuju u kampanji, a drugo rade kad dođu na vlast i kad sednu u kabinet u Beloj kući. Tako da je prerano. Vidit ćemo. Dobro, oni imaju sigurno već neke strateške stvari zacrtene dugoročno, bilo ko da je predsjednik, ali nešto će biti sigurno drugačije. Pa, ako on nastavi da gradi antiraketni štit u Poljskoj, kao što je ovaj izgrađen u Rumuniji, onda od tog poboljšanja odnosa, resetovanja odnosa sa Moskvom nema ništa. Pa, pokušavaju da mu nametnu taj ritam Obamin i dovlačenjem sad ove divizije i svega. Dobro, nije divizija, to je, mislim, jedan bataljon u sklopu te NATO brigade u Baltičkim zemljama. Perspektiva, oni hoće celu diviziju dovesti. Da, ali to nije dobro. To nije dobro za odnose sa Rusijom. To će sigurno izazvati kontramere. Kaže ovako, Deutsche Welle ovih dana piše na temu odnosa Kine i Amerike i na neki način priziva rat između Kine i Amerike, koji ne bi bio samo ekonomski, a potencirajući gradnju veštačkih ostrava u Južnokineskom moru sa strane Kine. Da li je to stvarno prizivanje i sipanje ulja na vatru ili je to realna situacija, a nije juče rođena, da bi se sada na takav način pisalo o toj temi? Znate šta, sa stanovišta međunarodnog prava, ovo podizanje veštačkih ostrva po 2000 km od vaše obale je vrlo dubiozna stvar i vrlo delikatno pitanje. Uostalom, Međunarodni sud pravde je rekao svoje mišljenje o tome. Znači, ne možete vi sad imate neki greben 2000 km od svoje obale, pa naspete kamenje šljunak, pa izgradite avionsku pistu, pa kažete 12 milja oko toga je moja teritorija. To je vrlo, vrlo problematično. Znači, koja je tu logika? Samo logika sile. A ako je to još izgrađeno u području Pacifika, gde idu 2/3 svetske trgovine naftom, gde ide skoro više od 2/3 svetske trgovine sa svim mogućim resursima i tako dalje, to je prolaz Malaka, to je najfrekventnije područje. Kada je počela gradnja tih ostrava? Pa počela je pre par godina, pre više godina. I nije se toliko pisalo kao sada? Pa pisalo se, ne, od početka se pisalo... A da li, što se sad toliko podgreva? Ne, ali problem... Nije samo između Kine i Amerike oko ti ostrov, nego između Filipina i Malezije. Svi oni kažu to nema smisla. Znači, aj da budemo pošteni. Kad bi sad bivša SFRJ Jugoslavija, koja je imala Jadransku obalu, i rekla je sad ćemo mi da naspemo neki sprudić tamo u Otrantu i proglasimo to svojom teritorijom. Ili na Foklandima, možemo na Foklandima. I kako bi se, kako bi to... Ja vam kažem, ja sad govorim kao pravnik koji je polago međunarodno pomorsko pravo. Znači, to nema veze sa pravom. To ima samo veze sa silom. I naravno da to Amerikancima smeta. Mi možemo, ja ću uvijek reći u nekim stvarima gde su Amerikanci u pravu, a gde nisu u pravu. Sa stanovišta međunarodnog prava, pomorskog prava, oko tih ostrava su Amerikanci. Imaju oni uopšte moralno pravo da bilo kada može takve prijatelje. Pustimo sad moralno pravo. Ja vam govorim ono što je strogo pravo. Sa stanovišta međunarodnog pomorskog prava Amerikanci su u pravu što kažu da ovo izgradnja veštačkih ostrava i aerodroma 2000 km daleko od kineske matične teritorije nije u redu, nije u skladu s pravom. Pa to vam je rekao i međunarodni sud. A sad, naravno, mi možemo da kažemo a mi više volimo Kineze nego... ne znam, nego Amerikance, to je druga stvar. I Kinezima trebaju ti aerodromi na veštačkim ostrvima da bi prednost, geostratešku prednost, ili Amerika još uvijek ima jaču pomorsku flotu nego Kina, da bi na taj način liniju odbrane Kine
odvukli od matične teritorije i isturili je 2000 km u Pacifik. Vojno gledajući, Kinezi rade dobru stvar za svoju zemlju. Sa staništa međunarodnog pomorskog prava to nije okej. Okay. Ne možete nasipati grebene 2000 km daleko od obale, pa onda tu napravite aerodrom, vojnu bazu, pa kažete 12 milja oko toga je moja teritorija, ne smijete da uđete. Pa mislim, to je stvarno nonsens, pravni nonsens. Ja vam kažem ono što je po pravu. A sad, da su naše političke simpatije ovake ili onakve, to je sad druga priča. Možemo o tome da diskutujemo. Ali ovo, kažem, u kontekstu međunarodnog prava nije u redu. Evo imeno pitanje jedne dame, Danice, koja je sa Kosova i Metohije, ali sada trenutno živi u topličkom kraju, kaže, najavljuje se formiranje vojske Kosova takozvanog. Da li se nje treba plašiti i šta nam je začiniti? Ima li država neki plan? Ta vojska ne može da bude formirana. Ajde da budemo tu potpuno iskreni, ta vojska već postoji u smislu kosovskih odbranbenih snaga, bezbednosnih snaga. Da li će ona doživiti neku transformaciju, nešto više težeg oružja, neku komandnu strukturu malo drugačiju, to je sad drugo pitanje, ali ovo pitanje nemojte meni da upućujete. Uputite to predstavnicima Srpske liste u kosovskom parlamentu, u Prištini, koji dobijaju platu od Prištine. Imate potpredsjednika kosovske vlade, zamenika Hašima Tačija koji je Srbin. Pa nek se oni tamo deveraju s time. Dve trećine članova parlamenta treba da se složi da bi se kosovske bezbednosne snage transformisali u kosovsku vojsku. Dobro, to nije sporno što se toga tiče, ali šta je onda nama začiniti? Sa vojnog aspekta, ako se formira vojska koja nije niti po jednom sporazumu, niti po rezoluciji 1244, da li trebamo samo to mirno da posmatramo i trebamo da na neki način reagujemo? Da ratujemo, ali? Kako da reagujemo? Da li da legnemo onda na leđa i da kažemo pa napravili ste vojsku, radite tu vojsku, upotrebite, niste je pravili za smotru? Čekajte, pa jel većina zemalja zapada priznala Kosovo? Jel priznala? Jeste. Jel može bilo koji naš visoki državni politički funkcioner da ode na Kosovo bez dozvole ovih u Prištini? Ne može. Ne može. Jel mogu sad naš voz da uđe unutra? Nije, ne može. Nije mogu. Jel jedinica ROSU krstari gde hoće? Tako je. I? Jel Amerika rekla da je to suverena država? Imamo li mi rezoluciju 1244? Šta je urađeno sa njom? A i ko je tu rezoluciju na neki način poništio premeštajući problem pitanja Kosova? Srpske vlasti. Koje vlasti? Do 2012. Tako je. Bivše demokratske vlasti. Jesu izmestile problem Kosova iz UN-a u Evropsku uniju. Pa sad, gospodo, mi samo kusamo što su oni... Ali te iste vlasti ponovo konkurišu da dođu na vlast. Pa, ako je narod pametan... Da završe posao. Pa, ako je narod pametan... Kada je došlo do samoproglašenja? 8 godina posle Miloševića. A, upravo to. 8 godina posle Miloševića. Mi smo imali 2 puta šansu da uđemo s vojskom na Kosovo. 2004. A da li onda uopšte išta može ozbiljno da se reši u Briselu? Da li je to uopšte mesto gde može da se reši pitanje opstanka Srbije? Ovo je sad tehnologija spašava i šta se spasi, da. Znači, ajde da prvo spasimo da ti Srbi se ne iseljavaju. Drugo, da upozorimo i međunarodni faktor i vlast u Prištini, da budu li išli nasilno proterivati Srbe sa severa Kosova, bilo kakva vrsta nasilne akcije, da ne možemo ostati pasivni. To ne znači da ćemo s vojskom ući na sever Kosova. Ja sam rekao u jučerašnjoj televizijskoj emisiji, i postoje razno razni načini. Postoje, odnosno, kada je to bilo utorak, valjda, pred 2 dana, u emisiji, na RTS-u. Znači, postoji takozvano hibridno ratovanje. Ne moraš ti da uđeš sa svojom oružanom silom. Postoje razni načini kako ćeš da sprečiš. Znači, treba Prištini staviti na znanje da bilo kakva vrsta masovnog pogroma kakav je bio u martu 2004. godine više ne dolazi u obzir. I to je rekao i premijer, to je rekao i predsednik. To treba odmah reagovati. Da. Ali drugo, zašto se ne traži rešavanje pitanja opstanka Srbije u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, gde mu je i mesto? Pa ne možete... U Briselu se ništa ne može rešiti. Pa kad je izmešteno? A kako ćeš te sad vi vratiti nešto? Evo kako. Kako? Ajde. Ako je potpisano u Briselu mnogo toga, ako ništa nije realizovano, ako zajednica srpskih opština nije realizovana, niti je počeo da se realizuje, znači nisu ispunjena obećanja Brisela, Evropska unija je pokazala nesposobnost da rešava problem, vraćamo ga u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. A kako ćete vratiti to u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija kad tamo imate Francuze, Britance, Amerikance koji imaju veto? A vi pokušate da vratite, oni kažu veto ne može.
Imamo i Ruse i Kineze. Ali to nema veze. Jedna članica, stalna članica sankcija bezbednosti, dovoljno da kaže veto, da se ne može vratiti. Da, ali onda, ne, onda je samo gubljenje vremena. Pa ne možete, vi ste prosuli vodu iz, iz čaše. I prosuli ste na zemlju. I kako ćete se sa zemlje vratiti vodu ponovno? I šta, to je završena priča, znači? Pa nije završena, ali za... za ali ovo, neće biti završena u Briselu, to je poenta. Priča nije završena dok god ne stavite paraf. Ali u Briselu se ne može ništa rešiti. Pa ne može. To je slepi kolosek, to, to je zid tamo. Okej, okay. Ali ajde kupimo vreme. Kupimo vreme prvo da otvaramo ta poglavlja koliko se može i da mažnjavamo pare iz Brisela, iz ovih... Pa mi ćemo otvoriti sva poglavlja, ali nećemo ih zatvoriti. Pa dobro, okej. Okay. Pa nama sam, naš pravosudni sistem je takav, evo, pravnik. Pa ne znači, moramo, nema šanse da tu ne rešimo. Ne moramo ni da zatvorimo. Tu smo na najnižim granama. Ne moramo ni da zatvorimo. Proces će trajati još 6 godina najmanje. Ajde da kroz tih 6 godina uzimamo im pare iz Brisela, kroz razne vrste donacija, fondova i tako dalje. Mi ne znamo šta će biti kroz... Ma šta im uzimamo pare, Miroslave? Pa dnevno ta Evropska unija sa Kosovom i Metohijom iznosi 100 miliona dolara vrednosti i prirodnog bogatstva. Dnevno! To je druga stvar. To je, pa, to je pa daju nam mrvice neki, mi smo zadovoljni dobro. Ne, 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 neko tome brinu ovi dole kompanija, Tači i ekipa u Prištini. Prvo uzimaju njima. Njima uzimaju. Uzimaju nama, to je naša država. Pa jeste, ali nemamo kontrolu. I onda nam daju neku mrvicu kao dali su nam... Pa ne, a nemamo kontrolu na to. Nemamo kontrolu. Ako, imamo kontrolu, sve se zna, nego čute. Nemamo kontrolu na to. Nemamo kontrolu na to. Što se tiče kontrole one i fizičke i druge, da, nemamo. To da. Pa da. Ali da ne znamo, znamo šta se radi. Pa znamo svi, ali, što, ali jel možete vi to da rešite? Ajde, jel možemo to da rešimo? Kako rešiti? Evo, jedna od najstrožih čuvenih tajni do sada je bila zašto su zainteresovane neke države sveta, neki dan obelodanjena, da je u rezervi procenjeno srebra samo u Trepči 500.000 tona. Pa dobro, pa mi svi znamo da su tamo... Ali ja sam već jednom iznao podatak. 300.000 milijardi evra su procenjena bogatstva u kosmetu. Pa u Nemačkoj. Pa dobro, sve to stoji. 300.000. I? Pa što ne kažemo, evo za 30.000 vam prodajemo 10%, evo vam sa milim Bogom. I da rešimo da budemo Kalifornija, da budemo Švajcarska. A kako da oni to nama prodaju, odnosno mi njima da prodajemo, kako da oni to kupe i daju pare, kada oni to već fizički drže? Što mi platili? A zato treba da se rešava u Savjetu bezbednosti. Pa ne možete vratiti u Savjetu bezbednosti. Pa može, pozvat ćemo Rusi kao što su i pozvali Sirici. Kako? Pozvat ćemo Kinezu, da nam pomognu u tome, da rešimo problem. U kom smislu ćete ih pozvati? I u političkom, i u ekonomskom, da. I u vojnom smislu? I svakom. U kom smislu? Da smo mi vodili račun o ekonomiji, sami bi nam se vratili Prištinci kod nas. Ali šta su mi radi, pljačkali Srbiju bre 12 godina, 17 godina pljačkamo Srbiju. Ma, kosovski problem nije problem ni prethodne, ni ove vlasti, ni vlasti Tito i Jugoslavije, to je problem od Prizrenske lige. To je problem od 1913. Kada je Albanija formirana. Kako su Turci rešili dve Prizrenske lige? Nemojmo Turke. Ali kako su rešili? 65 miliona stanovnika. Pa su zbanđali sve preko granice što treba. Dakle, mi smo ispustili iz ruku mnogo toga. Ja sam rekao gospodinu Borisavu Joviću, koji je sad nakladni pametnjaković i piše knjige o raspadu Jugoslavije. I sad, spomenik. Okay. Ja sam njemu rekao na emisiji RTS 1991. godine, kad je doneta protivustavna odluka predsjedništva tadašnje Jugoslavije o napuštanju JNA Slovenije. 18. jul 1991. godine. Ključan datum. Ključan. Da. Ja sam mu rekao, ko je vas ovlastio da izlačete armiju iz jednog dela Jugoslavije. On je meni tad rekao, nećemo da budemo tamo gde nas narod ne voli. A ja sam mu postao pitanje na RTS-u, izvinite, jel vas voli većinski narod na Kosovu? On kaže, ne, to je naša srpska južna pokrajina, to je sasvim druga stvar. E, nije istina. Jednom kad ste narušili granicu Jugoslavije na karavankama, sve ide kao toalet papir, gotovo. Ništa nije isto. Više ni jedna granica nije sveta. To su bile administrativne granice. Nije više ni jedna granica sveta, gotovo je. Jesu ja ne naši kažem... građani bezbedni preostali nealbanci na Kosovo i Metohiji. A evo, danas su svedoci da statut zajednice srpskih opština prave pravnici Tačije. Čak i to mimo dogovora Brisela. Pa znam, ali imate samo jednu mogućnost. Da kažete gospođici ili gospođi, sad je termin gospođa, lepoj Federiki Mogherini, a mi više ne dolazimo u Brisel na razgovor. Pa da vidimo šta. Pa i bolje da ne dolazimo ali tu, to je realiti, tamo se ništa ne može ali rešiti. Ali tu mogućnost još nismo isprobali, što ne znači da možda nećemo u nekoj sljedećoj fazi. Jer ako oni nisu ispunili uslove do sada, odnosno ono što je potpisano do sada, nema svrhe o bilo čemu novom da razgovaramo. Realizujemo to što je potpisano. Okay. Idemo onda dalje. Ja i nek se zna ko je kriv. Ja sam za to.
A ne mi nama stalno nameću nove teme. Da kažemo, e, dok ne realizujete to i to, mi više ne dolazimo u Brisel. Ok. Evo sad opet jedno pitanje na neki način vezano za vojsku. Kaže, da li, evo to ja postavljam pitanje, da li znate da Savez rezervnih vojnih starešina nije na spisku organizacija od bitnog značaja za odbranu države? Ne znam to, iskreno da kažem. Dakle, skinuta je ta organizacija i to pokazuje u stvari da to nije ništa slučajno šta se događa sa vojskom. Pa to je vjerojatno ranije skinuto. Pa skinuto je negde na prelazu prethodne i ove vlasti. Pa nek Savez rezervnih vojnih starešina taj problem učini dostupnim javnosti, pa nek se vrati. Evo, do, i ovo je dostupno. Pa dobro, ovo je ograničen domet i radija i televizija. Da, ali pisalo je to i u medijima. Nisam vidio u novinama da je skinut. Ja sam pisao. A šta je recimo, šta je tu poanta, kako... Znači, skinut je sa spiska organizacija od bitnog značaja za odbranu države. Znači, taj Savez rezervnih vojnih starešina uopšte nije potreban. Šta se događa? Mladi ljudi su penzionisani, aktivne vojne lica, profesionalci, da. Nijedan nije stavljen na raspored u ratnoj armiji. Nijedan. A zašto? Ko je u ratnoj? Pa zato što je neko smišljeno radio na uništavanju vojske. I sada kad je došlo do toga da više se nema kud da se ide na proteste, da. Sad će da organizuju kontramitinge i ne, pite Boga... Kažu. Ja nemam taj podatak, ako je to zaista podatak... To je tačan podatak. Tačan podatak, onda je to... Evo, treba stvarno, da proveriti u ministarstvu. Onda je to diverzija, odmah da vam kažem. Ne, to nije diverzija. Ne možete vi... To je već aktivirana diverzija. Ne možete, znači, Savez rezervnih vojnih starešina ne može da se proglasi za organizaciju koja nije značajna i bitna za odbranu ove zemlje. A evo, govorili smo na početku... To je amaterizam. Govorili smo o ratnoj armiji na početku. Da. I ta ratna armija ima problem popunjenosti. Da. I to što je popunjeno, to su uglavnom oni koji su, pite Boga, kada služili vojsku ili su služili civilno za pomoć babice i pralje. A na hiljade i hiljade profesionalaca je penzionisano i nisu stavljeni na ratni raspored. Pukovniče, to je problem zato što vi imate u ministarstvu odbrane puno ljudi koji su čisto stranački kadrovi i koji o vojsci nemaju pojma. Koji su se bavili sasvim nekom drugom delatnošću i oni su nekakvi menadžeri. Kako onda moguće? Da li američku vojsku i rusku vode amateri? Da li vode, pa ne vode. Da li vode patolozi? Da li vode, pa ne vode. Pa ne vode. Psiholozi, pa ili ne vode. Šoferi ili keramičari? Ko vodi njihove vojske? Pa ne vode. Pa ne vode, pa šta se onda čudite? Nema čude. I nemojte meni to pitanje da postavite. Evo sada u subotu organizuju kontramiting s onima koji su bežali sa fronta. To su kao borci. Njihovo neko ne udruženje. Znači, ne ovi stvarno udruženje veterana. Je li država, posle 5. oktobra amnestirala, abolirala sve ove koji su, kad je bilo kritično za ovu zemlju i 91. i 95. i 99. strugnuli u Budimpešt, Beč, Berlin... Koje godine? Posle 2000. A koja je vlast? Demokratska, DOS. DOS. Arčibaldova vlast. Da, znači, vlast pod Arčibaldom koja je došla. Ta je to uradila. Je li to sve abolirano? Jeste. Ali i ta vlast koja je došla tada je došla sa parama Arčibalda i Cija. Pa naravno. I dan danas se bore na političkoj sceni Srbije. E pa, to treba, taj uticaj treba se suzbiti. To treba se suzbiti. Ja se slažem. Da li će se ponovo prekrajati granice na Balkanu, kako najavljuju sa zapada i na čiju štetu? I ovih dana čak neki koji su došli na krilima nove vlasti u Americi i govore na temu te razmene teritorija, jedan deo srpske teritorije za drugi, te vezano za situaciju u Bosni i Hercegovini, vezano za srpske teritorije, revizija tužbe, što znači doći po svaku cenu da, osude, revizija, za tužbe, genocid, da, i ukidanje Republike Srpske i tako dalje. Dakle, šta na tom planu predstoji Balkanu i ovim prostorima? Teško reći da prekrajanje granica Republiku Srpsku ne može niko da ugrozi, jer ona je formirana. Dejtonski sporazum i bez rata nekog nemoguće ukinuti Republiku. Ali gde je pravljen Dejtonski sporazum? Pa u Dejtonu. A gde je rezolucija 1244 pravljena? Pa se pošte ta rezolucija? Kumanu. Tamo je kumanovski sporazum, a rezolucija je doneta u Savetu bezbednosti. Da, to da. Ali, da li se realizovala ta rezolucija? Da li se išta iz te rezolucije realizovalo u praksi? Što se naših prava tiče, nije. Ništa. Što se naših prava tiče... Onda, ko je garancija da će poštiti u Dejtonski sporazum? Samo jedinstvo Srba. Jesmo li mi jedinstveni? Pa trebali bi da budemo jedinstveni. Trebali. Trebali. Da, trebali. Trebali. Tačno, tu se slažem. Ajde, kad smo već spomenuli tu reviziju,
da li tu nešto još dodati, gde to vodi, ovo što Izetbegović? Pa ne, može, to je Izetbegović neke svoje lične frustracije unutar stranke, kroz taj pokušaj zapravo ispoljava, inače to nema šanse da prođe, ali tu treba da stane kompletno predsjedništvo BH, tročlano predsjedništvo. Pa ne, ali to je neka druga igra, evo zbog čega druga igra. Bakir Izetbegović jako dobro zna da je njegov otac po naređenju i u dogovoru sa Clintonom režirao i Srebrenicu, i Markale, i ulicu Vase Miskine i tako dalje, da nije niko kažen još za zločin u Dobrovoljačkoj, u Tuzli, da. Tako dalje. Dakle, ako bi se sad to pokrenulo, to je prilika da se istraje na rasvetljavanju svega toga, da se ide do kraja. I to čak na osnovu dokumenata njihovih ljudi iz Bosni i Hercegovine, iz njihove armije. Ma da, ali ja ću vam reći recimo koliko je tu problematična stvar, kad je u pitanju recimo Dobrovoljačka ulica. Ejub Ganić je bio uhvaćen, odnosno zadržan u Velikoj Britaniji. Se sećate vi? Kako da ne? I izveden na sud. I, znate, zahvaljujući kome je pušten? Zahvaljujući jednom od sadašnjih predsjedničkih kandidata koji je uputio SMS britanskom ministru spoljnih poslova da se Ejub Ganić... Da li je bio uhapšen u Beogradu odgovoran za Tuzlu? Jeste, pa pušten. I koga je pustio? Pustio je vlast Borisa Tadića. Ko je kažnjen u Srbiji za zločine nad Srbima na jugu Srbije? A bili su od u zatvoru. I pustili su posle zrušenja Milošića 2000. Sve su pustili. E pa... I? Čak i onih 2500 koliko je bilo podoređen... Je li bilo govoreno da će onaj, kako se zove, Jurišić, što je odgovor za Tuzlansku kolonu... Pa za njega govori. Da, biti vraćen na ponovno suđenje. I šta je s tim? I što se onda čudimo što kak sudi ovako kako ništa, sudi? Ništa, sve je pustio. Ali to je, ko je to pustio? Vlast koja je došla na krilima Arčibalda, sa param Arčibalda. Pa jeste. To narod mora da zna. 2000. godine. A ne da ponovo razmišlja o tome da li će za nekog od njih da glasa da bi došao da završi posao do kraja. Da potpiše konačno. Pa ima par ljudi koji bi potpisali. Od 8 miliona građana Srbije, 3 bi potpisala samo komadanje Srbije. Niko drugi nešto ne bi hteo, ne zna za koju paru. Nego ne bi smeo zbog svoje dece i potomstva. Aj, dobro, sad to je tako. U Astani, Kazahstan. I od 23. do 24. januara ove godine održan sastanak i najavljeni su pregovori u Ženevi. Da li to znači da se sirijski građanski rat kreće ka nekoj vrsti trajne primirja, možda i političkog rešenja sukova, koje bi bilo prihvatljivo za veći deo zaraćenih strana, u činjenicu da su pregovarali i dogovarali se sa jedne strane zvanična sirijska delegacija, koja predstavlja Asadovu vladu Damasku, a sa druge delegacije koje su činile vođe naoružanih opozicionih sirijskih grupa, bez opozicionih političara, a uz organizaciju Rusije, Turske i Irana i tehničko učešće organizatora domaćina Kazahstana, što bi do pre godinu dana bilo nemoguće, posebno bez učešća SAD-a. Dakle, da li ima težinu taj dogovor koji je bio maltene pre neki dan? Veću težinu ima ovo što se desilo juče, prekjuče, da su prvi put američki avioni u akciji bombardovanja ciljeva Al-Nusre i Islamske države pružili podršku u regularnoj sirijskoj armiji. I da je kod Palmire i gore prema kod onog grada El Baba došlo do saradnje na vojnom planu između regularne sirijske armije i snaga opozicionih snaga. Dakle, došlo je do njihove saradnje u borbi protiv Islamske države. Tako da ja tu vidim moguću... A to je pokazano je vetar Trumpa. Da je moguća perspektiva da se Asadova vlast dogovori sa nekim elementima opozicije koje još uvijek nisu potonuli u Islamsku državu, jer te opozicione snage koje predstavlja Slobodna sirijska armija, one zapravo i nemaju jedinstvenog komandanta. Njihova uloga na bojnom polju je skoro minorna, ali njih su podgrejavali i Sjedinjene Američke Države, i Katar, i Saudijska Arabija i tako dalje. Ukoliko Trumpova administracija zaista postigne iskren, dobar sporazum sa Moskvom o zajedničkoj borbi protiv Al-Nusre i protiv Islamske države, u tom smislu će vjerojatno i Asad pokušati neki kontakt sa opozicijom, naoružanom ili ne naoružanom, i tu može da leži neka vrsta izgleda za kraj krvavog građanskog rata u Siriji. Znači, ako se zaista dogovore sirijska opozicija, Asad, Amerikanci i Rusi, onda će na čistini ostati Al-Nusra i ostaće Islamska država, i onda je samo pitanje vremena kada će oni biti uništeni. Jedan od prvih
razgovora koje Trump ima po dolasku na vlast, to je zanimljivo za kompletnu svjetsku javnost, je bio razgovor sa saudijskim kraljem Salomonom. Da. A znamo koja je uloga bila sa prethodnom vlašću Saudijske Arabije u ekonomskom ratu protiv Rusije. Šta sad ovo treba da znači, kako to tumačiti, da li je to neki zaokret u ublažavanju tih ekonomskih sankcija i smanjenju tenzije uopšte onda i na vojnom planu, jer to jedno sa drugim ide? Pa, prvo su se Rusi sa Saudićima dogovorili da se smanji proizvodnja nafte u okviru OPEC-a. Da bi porasla cena? Da, to je bilo vrlo bitno, ne zaboravite, pad cena nafte je direktno i umetno izazvan da bi se oslabila ruska ekonomija, ali se time oslabila i saudijska ekonomija. Znači, prvi put u istoriji postojanja Saudijske države oni su postali dužnici da duguju Međunarodnom monetarnom fondu nekih 20-30 milijardi dolara. Saudijska Arabija, za koju smatramo da pliva u parama od nafte, postali su dužnici. Da, te sankcije su bile gore za Evropu nego za Rusiju. Dobro, u Rusiji su napravili samo situaciju da imaju nove partnere. Evo, Kina, stotine milijardi. Ali, znači, poboljšanje tu odnosa eventualno na relaciji Moskva. Moskva-Vašington tera i Saudice da se prestroje. Da budu pametni, da budu mudri. S druge strane, Saudice isto moraju da razmišljaju. Evo, pred neki dan su Huti iz Jemena, koje podržava Iran, koji je ruski saveznik, gađali raketama predgrađe Rijada. Znači, ako oni iz Jemena mogu da dosegnu predgrađe Rijada, onda i Saudijska kraljevska kuća mora da vodi računa da ništa nije... Šta može biti za to? Ništa nije trajno. Da, da. I njima može da se zaljulja tlo pod nogama. Tako šta da, je sa Ukrajinom? Je li tamo završena priča ili šta nam tek tamo predstoji? Nije, tamo je, izgleda da je ukrajinsko rukovodstvo prešlo na teren terorističkih akcija. Jedan po jedan od lidera, vojnih lidera Donjecka i Luganske republike biva ubijen. Te je podmetnut eksploziv u džip, te je ubijen ovako, ubijen onako. Znači, Ukrajinci pokušaju da ostanu u žiži interesovanja Zapada, koliko Evropske unije, toliko i Sjedinjenih Američkih Država, i boje se da otopljavanje na relaciji Moskva-Vašington i njih neće ostaviti na brisanom prostoru bez američke podrške. Tako da je sad tu je zapravo trka sa vremenom. Oni nastoje da vojnim intenziviranjem akcija u Donbasu, da jednostavno prisile Evropsku uniju da stanu žešće iza njih i da Trumpa na neki način konfrontiraju sa Moskvom. Vrlo indikativno da State Department prvi put u posljednje vreme, zapravo posle dolaska na vlast Trumpa, oko situacije u Ukrajini, kad se govori o situaciji u Ukrajini, nije nigde spomenuo Rusiju, nije optužio. Do sadašnja sva saopštenja su bila uvijek Rusija je kriva. Na početku i na kraju. Sad nema toga. I to izaziva zabrinutost u Kijevu. Dakle, sigurno će biti neki novi vetar što se tiče Trumpa. Da, ali će imati oni unutrašnje turbulencije, dok sve one koji su za zaoštravanje odnosa na neki način ne stavi pod kontrolu. On najveću opoziciju Trump ima u sopstvenim redovima. Tako je. Uzmite jednog McCaina, koji je veći jastreb od bilo koga u nomenklaturi vrha, da kažemo, demokratske stranke. Jeste. On žešće jastrebove ima u svojoj republikanskoj stranci, znači, nego što ih ima kod protivnika, demokrata. Ovih, eto, zadnjih koliko dve godine se susrećemo i mi i Evropa sa jako velikim imigracionim talasima. Da li postoji tu neka realna bezbednosna problematika po Srbiju ako se možda neki od tih talasa zaustave u Srbiji kao na zadnjim destinacijama? Krajnjim destinacijama. Pa, mi imamo sad kontrolu granice od strane mešovitih patrola, policije, žandarmerije, vojske Srbije i nadam se da nećemo dozvoliti da nam se strmekne, ne znam, novi stotinjak hiljada migranata. Prošle godine i pretprošle, kroz Srbiju je prošlo skoro milion migranata. Mi ne možemo ekonomski, ajde da kažemo, kulturološki, ne možemo da dozvolimo da nam dođe 100.000 nekih novih migranata koji bi se zadržali na prostorima Srbije. To bi bio veliki problem. Tako da, pokušat ćemo da to rešimo sa Evropskom unijom, da se taj eventualni talas koji bi krenuo preko Turske i Grčke zaustavi već u Turskoj, pa se zaustavi u Grčkoj. Pa ako treba u Makedoniji, nek brinu. Mi smo onda tu, posle svega toga, jer vidite da se druge države grade zidove. Mađari podigli zid i kažu jednostavno nas to ne interesuje. Pa ne, Amerikanci će prema Meksiku. Zemlje Višegradske grupe kažu jasno, nama ne trebaju nikakvi muslimani iz Bliskog istoka, naši građani to ne žele. I ne možete im puno ni zameriti. Znate, svako je gospodar svog dvorišta.
Možete vi nekog na silu da mu uđete u dvorište i kažete ja hoću tu da živim. Bez obzira kakvi god humanitarni razlozi bili ovakvi ili onakvi. I koliko god to razne rezolucije Ujedinjenih nacija podržavaju da se pruži pomoć ljudima ugroženom ratu, vi tu imate puno ekonomskih migranata. Ne može biti migrant neko ko je radio u Grčkoj 15 godina, pa je sad izgubio posao zbog ekonomske krize i uključi se u kolonu migranata i kaže ja hoću u Nemačku. Da, ali među njima dolazi raznorazni. Raznorazni. Pošto smo se dogovorili sa našim gostom da budemo danas u odnosu na naš termin malo kraći, on žuri, pa evo za kraj, pošto smo pobegli već od početka i došli blizu kraja, prvo jedna najnovija informacija koja je upravo data kada je emisija počela u Francuskoj, je eksplozija se dogodila u nuklearnoj elektrani, ima povređenih, ja mislim petorica, u Flamanvilu u toj elektrani i oni tvrde da nije došlo do onog nuklearnog dela, nego da je samo tamo gde je elektronika bila i ostala ta eksplozija. Sad, da li tu može da se sumnje možda na neku sabotažu, ipak su to elektrane koje su visoko tehnološki sofisticirane i opremljene i možda kraći komentar za to, ako ste upoznati s informacijom, je stigle upravo kad je počinjena emisija. Da, ja ne znam, ono, daj Bože da nije došlo do nuklearnog reaktora, bilo šta. Pa oni tvrde da nije. Da nije. Ali sad, to se vrlo brzo utvrdi. Osjetit će se. Da, i Sovjeti su tvrdili, posle Černobila 6 dana su negirali, dok nisu aparati za... Evo je u Fukushimi, ponovo je procurilo. Da, za kontaminaciju iz Švedske detektovali povećanu radijaciju. I dok nisu ovi vrisnuli u Poljsku, da, to su sve čutali. 7 dana je zvanično... Pripremali su sami sebe. Da, tako da, ako je u Francuskoj došlo do curenja bilo kakve radioaktivnosti, to neće ostati... Tvrde za sada da ne, a to će se... To neće ostati taj. A da su nuklearne elektrane cilj terorista, to je činjenica. To je nešto što je... Pa do kraja ove decenije Nemci gase 5. Da. I zato prave dalekovod za obilaznicom preko Albanije da odatle izvlače energiju koja će na neki način da nadomesti to. Pa ja mislim i uložili su već ja negde preko 60 i Japanci, miliona... Da, mislim da su i Japanci doneli neku odluku na nivou parlamenta da se postepeno gase nuklearne elektrane, samo što većina japanske industrije... Ma gledat ću da ih presele, svi ti sa zapada u neke džegibao države. Vidit ćemo šta je ovo. Šta možemo da poručimo našim gledalcima i slušalcima za kraj, što se tiče, ajde ovaj poruka, da li da budu mirni bezbednostno ili ne, čemu da se nadamo? Pa ja mislim da... Ili možda damo, nešto što nismo pitali, ne, a treba reći. Prvo da navijaju za Crvenu zvezdu. To je jedno. Drugo, idemo ipak ka nekom boljitku. Ipak se ide ka boljitku, ja se nadam. Drugo, mislim da je bezbednosna situacija stabilna. Prvo, mi nismo primarni cilj bilo kakvog terorističkog akta, zato što nismo medijski toliko atraktivni kao zapadne prestonice, zapadnih gradova. Znači, bomba kad eksplodira u Francuskoj ili bomba kad eksplodira u Srbiji, nema isti medijski odjek. Znači, bez obzira koliko je to crni humor, ali to vam je tako. Znači, srećom nismo medijski toliko atraktivni. A drugo, mislim sad, nigde nije dobro. Svugde, u Evropi je ekonomska situacija teška. Evo neke prijatelje u Nemačkoj, u Francuskoj, koji isto kažu, ajoj. I kod njih je ekonomski trenutak vrlo, vrlo problematičan. Možda još Nemci kako tako i ekonomski prosperiraju, jer jedina zemlja koja ima direktnu ekonomsku korist od Evropske unije je Nemačka. Svi ovi drugi su u nekoj vrsti boli. Tako da, ajde da kažem, ja sam uvijek neka vrsta skeptika, jer novinar ako nije skeptik, to nije dobro za profesiju. Mora da sumnja u sve, ali mislim da... Onda istraže, kad sumnja onda istraže. Da, mislim da ipak idemo ka jednoj vrsti napretka. Evo, sa ovim da završimo našu današnju misiju u prvom delu. Ja se zahvaljujem u ime svih. Ja, znate, kod Srba, kod srpske javnosti je uvijek prisutno to neko depresivno raspoloženje. Ja ne znam ni jedan period neke srpske istorije unazad 100 godina da je neko tvrdio dobro. Svi stalno nešto kukaju, nije dobro pod kraljom Aleksandrom, nije dobro pod Titom, svi su nešto desperatniji, svi nešto su protiv. Znači, Srbi nikad nisu za, nego su uvijek protiv. A da li nam je sada dobro? Niko ne kaže da je idealno. Niko ne kaže da idemo. Ali ako pogledate neke ekonomske pokazatelje... Ali danas najmanje gođemo. Privreda ide... Ko danas protuče? Samo vojska, penzioneri i sindikat vojske, policije, niko više? Privreda ide ka boljem. Dinar nema inflaciju. Dinar je stabilan. Je li tako?
ide se ka boljem. Nismo dužni. Nema budžetskog deficita. Znači, to su ipak neki ekonomski pokazatelji. A kako smo došli do suficita? Pa dobro, jeste problem što reketiranje penzionera. Dobro, ne možete reći reketiranje. Pljačka, a ne reketiranje, ne možete, pljačka. Ne, uzeto je, to je tačno. I to jeste problem. A to problem. Oteto. To je problem. A to je imovina. To jeste problem. To ne zastareva potraživanje. Dobro, to je imovina. Ali će jednog dana će se to vratiti. Hoće. Pa vratit će se. To narod pozlati. A jednog dana će se to vratiti. Jeste, kome? Kad odlaze penzioneri više nego ikada. A mislite umiru? Odlaze. Gde odlaze? Na put bez povratka. A to je druga stvar, to je problem. Ja ne kažem da je to lako rešio problem, ali... Jako je lako rešio problem? Izuzetno lako. Kako? 10 milijardi evra se godišnje gubi na poreskim utajama, carinskim utajama, na akciznim utajama, na radu na crno, na sivoj ekonomiji, na neracionalnosti države, na krađem u javnim nabavkama, iz javnih preduzeća, na prelivanje para u stranačke kase, dakle 10 milijardi evra. A onda daj najlakše, ima ih najviše, reketiraj penzionere i pravi suficit. Ne, vi malo koristite prejak termin reketiranje. Da bi se lakše zapamtio. Da. Pa dobro, lakše zapamtio ili ne zapamtio. To je slikovitije. Dobro. Mi znamo što znači reketiranje. Da, ali mene više boli ovo što imate ekstremno bogatstvo, koje nije ekstremno poreski na neki način sankcionisan. Da je to realno u siromašnoj državi da ima toliko sve više bogatih? Da li je to normalno? Pa nije normalno. Direktor javnog preduzeća gubitaš ima 5 puta, 10, 20 puta veću platu od premijera i predsjednika države. Da li je to normalno? Pa nije normalno. Se nešto događa iz toga. Ali i to se događa. Znači, negdje idu te pare. Pa negde idu, ajde istražit ćemo. Ali s jedne strane, kad smo rekli, bar da ne moramo da brinemo, spomenuli smo malo pre navijanja, da. Ali bar naša država ne mora da brine za budućnost tenisa i stonog tenisa, vezano za Karakaševića, Đokovića. Zbog čega? Država brine, redovno svaki mesec uzima rekete penzionerima. A nemojte sad tako. Drugo, pazite, Novak Đoković je nacionalna institucija. I drugo, država u Novaka Đokovića nije uložila ni jedan jedini dinar. Znamo, Novak Đoković je postigao to što je postigao... Zahvaljujući porodici. Zahvaljujući svojoj porodici i svojoj žrtvi. Dečko je od malena po 10 sati dnevno udarao lopticu. Ostavio sebi cilj i ostvario ga. A dok su drugi gluvarili po kafićima. Tako. I prema tome ne treba biti tu nimalo zavidan. Novak je žrtvovao svoju mladost da bi postigao... Zato njemu zavide neke takozvane nevladine organizacije, bune se zašto organizuje humanitarne skupove za pomoć srpskoj deci. Novak Đoković je ono najsvetlije što Srbija ima. Prema tome, dečka treba podržati. Svaka čast, ja ga obožavam. Znači, priče nikad kraja. Tako je. Malo smo se i svađali, ali dobro. To je bilo sve u onom... Ja volim s pukovnicima i aktivnim i penzionisanim. Vi ste penzionisani, uvijek da... Pa, penzionisani mogu malo više da pričaju. Tako je, tako je. Aktivni moraju da se samo cenzurišu. Aktivni ne smiju da se bave politikom pukovnice. Ne smiju, prema tome to je tako. Evo još jednom da se zahvalim. Gde ste vi službovali? U Sloveniji? Gde? U Mariboru... Do početka rata, a završio u Mrnjavici. Koja jedinica bila to? 195. motorizirana brigada, odnosno 31. divizija. Aha, to je Mariborski korpus. 31. posle korpus divizija. Koliko ste godina bili gore? 18 u dan. 18 godina? U dan. I kako vam je bilo? Dok nije počelo to? Da nije bilo rata, verovatno bih još bio tamo i u penziji. Znači, bilo dobro, jel? Pa tamo na kraju sam čak imao ponovno da budem predsjednik jedne opštine. Pa vi znate... Do pola tri sam bio okupator, a posle... A da vas ja pitam, znate ko je prvi general nove slovenačke vojske? Kako se zove i koja nacija? Pa, Srbin. Srbin, Vlada Milošević. Komandant teritorijalne... Koga smo uhapsili, bili. Komandant teritorijalne... Stručno, vrhunski... Komandant teritorijalne odbrane Slovenije... Ni u filmovima toga ne bilo. Moj Pukovniće, komandant teritorijalne odbrane grada Maribora, Vlada Milošević, Srbin, prvi general nove slovenačke vojske. Jeste. I ko su bili najveći janičari? Srbin. Sve je poznato. Pa prema tome, i gde ste posle bili? Ko su sada? Gde ste posle u Mornarici bili? Pa prošao sam Vukovar, prošao sve živo. Bombardovan na albanskoj granici, a završio sam u Mornarici. U Mornarici? Da, kao pomoćnik za kopnenu vojsku. Gde je dole u... U Kumboru. U Kumboru, a? Tu sam završio i... I dobro sam završio među Mornarima. Odmorio se psihički od svega. To je ipak neka druga fela. Drugo, ja sam pešadija, nema one ljubomore, niti oni mogu meni, niti ja njima, jer nismo uopšte isti. Čekajte, u vašoj ingerenciji bila ona
brigada što je došla iz Pule, jel? Sve tri ove motorizovane, 83. koja je bila najjača u da. Baru, 81. u Kumburu, 82. na Cetinju. Ali to je samo motorizovanje, to su i artiljerija i ABHO i svi ostali. A koliko ostane. Vidim sad Crna Gora nema ni jedan tank. Nema. Sve su izrazdali i prodali. Ali imaju brodove, imaju podmornice. Koje? Nemaju ni jednu podmornicu. Više ni jedna. Sve su one male džepne poklonjene, da. Znate gde je završio ponos bivše Jugoslovenske ratne mornarice? Fregata raketna 31 Split. Odvezena u Albaniju i izrezana u stara železa. Ovo sad što im je ostalo, oni patroni čamci, ono, evo, malo nešto kao renoviraju, uključuju da rade, ili možda preko leta da vide turisti. Imaju, mislim... To li iz stvarnog da. Života, iz Mornarice, kada je bilo popularno šverc cigareta gliserima, i te glisere niko nije mogao da stigne. Da. I oni prođu ispred vojnih brodova, dok ovi krenu, oni su već na pola puta do Italije. I onda se ukapiralo da tako ne može ništa, nego Rafal ispred ili upozorenja pored i onda su morali se zaustaviti. I tako je zaplenjeno. Split u komodu Mornarice, intervjuisao sam za Zagrebački list. Danas komandanta bio Ivo Purišić, sjajan admiral. I sad fotograf koji je išao sa mnom da slika to, ovaj ponudio admiral neke dobre cigarete, Chesterfield strane. I ovaj moj fotograf gleda to i kaže što volim ove švercane cigarete. Admiral se zacrvelio. A šta je bilo? Tad kad su privodili ove švercare u Loru, Lora se zvala Duty Free Lora. Ne, ali ove švercare, te plenjene cigarete, to je deljeno posle vojci rezervi. Pa znam da je deljeno, znam. I to je bilo po spisku, po rasporu, tačno po razrezu, da, koliko da, je da, to su podzemske organizacije. I čak je svaka cigareta provjeravana gde je otišla. Ali je bilo i toga da su neki ti švercerski gliseri namjerno propušteni, pošto je podgorička vlast tražila se pusti. I pa, toga je bilo isto. Pa ali najviše je propušteno preko Skadarskog jezera. Ja, propušteno. Dobro, šta da radimo? Međutim, i njima se onda doskočilo bilo posle na jedan mudar način. Šta da radimo? Ništa, Pukovnić... Ali ne samo cigarete, nego i o radu, da. I zubace, sve. I svašta. E, ali ja znam još priče iz ranije Jugoslavije. One, kad se ide recimo na vežbu, pomorski manevar, pa se baci ovaj topovski udar u more i onda svi oficiri povade kese. Zašto kese, gledam što vade kese? Sva riba koja ispliva gore se kupi u kese. I kad se krene, recimo bio sam na jednom minolovcu u kanalu Metković dole, jer su minolovci bili tamo locirani. Kažu, krene minolovac, vežba traženja podmornice i sad... Kaže, jeste poneli kese, velim kakve kese, mislim, valjda nisu mornari, da oficiri povraćaju na brodu, a školovani za mornaricu. Rekao, mislim, nije valjda su poneli kese da povraćaju. Kada ono baci se na topovska udara, zabeli se površina mora od riba sa izvrnutim stomacima, kese se samo baci i kupi se. Ma, u vreme Šveca to nije moralo, tamo, samo jedan čamac zaustavi, što je bilo po 100 kg orade i zubaca u čamcu. Bilo nekada, Pukovnić. Ne, bilo to skoro. Da, ništa, hvala. Dobro, dobit ćemo mi ponovo Mornaricu. Tako je, da. Evo, pripremam, pa imamo, ili imamo agenciju za ispitivanje pomorskih nesreća? Imam. I gde će da ispituju? Panonsko moro, znači tako, očekuje se. Očekuje dobro, se. Ipak imamo i plovne puteve na rekama. Znate kako smo oficire u ono vreme, prethodnih vlasti, niste imali mornaričke činove, ili ste kapetan bojnog broda bio pukovnik. Jeste. Pa smo imali, ne znam, pukovnik, ja sam se zvezao pukovnik, rekao kanala Dunav, Tisa, Dunav i slatkovodnih voda. Dobro, samo mornari nose te činove, znači ove svi drugi rodovi su nosili isto, pukovnik. Da, da. Ne, ali ne, izmislili smo novi čin brigadnog generala. Da, pa to je, pošto je ukinut kapitana prve klase, da. Praktično na neki način je to pukovnik. Međutim, još dok sam ja bio mlad, da. Kao poručnik, ja sam predlagao da se uvede brigadni general za one koji su komandanti brigada. Da se zna da su komandanti brigada. I tada, dobro, to je nešto što korespondira sa Kraljevinom Jugoslovenskom vojskom, bilo je brigadni. Ali, dobro, bio, ali u Kraljevinskoj Jugoslovenskoj vojsci bio i divizijski general. Ali ima logike, ipak su to oni koji su komandanti različiti. Dobro, za brigadu treba general, slažem se. Ali šta ćete, ali divizije, pošto više... Pa, brigade su bile, moja je bila, kojom se jako mandalo 7000 ljudi. Jeste. Moja 41. pešadijska divizija gde se ja služio je na 1977. u Bitolju. Ona je obuhvatala Bitolj, zatim Veles, Debar, i, ne, Strugu i Ohrid. I samo, recimo, kolona. 4000 vojnika se ujutro postrojavalo na dve piste u kasarni
Stevan Naumov Stiv u Bitolju. 4000 vojnika po člevima svako jutro. A kolona samo iz moje kasarne, kad smo išli na Krivolak, na gađanje... A ta divizija bila moćna divizija? Bila dugačka 26 km. 41. pešadija. 41. pešadija. To je bila A divizija za slučaj rata sa NATO-om na grčkoj granici. E, to je bila vojska. A sad imamo isto takve divizije. A sad divizije. Imamo ukupno, možda imamo 9000 pod oružjima koje imamo pod kalenom. To je jedna ojačana brigada. Ostalo su PR. Kada su ove prethodne vlasti od tri specijalne brigade da. Napravile jedan ojačani bataljon, pa da. To je Bogu zaplakati. Pa znam. 63. 72. 82. Reforma vojske koja je napravljena u periodu protiv prethodne vlasti bila katastrofa. Ništa, evo, ajde, mi smo sada. Hvala, ja se zahvaljujem našem gostu i pozivam ga da još koji put sedimo. Hvala. Također.